Dobar dan. Dobar vam, inspektor Ilić kraj telefona. Recite, Ilić. Vama je poslan poziv za informativni razgovor u Skupštini na koji se vi niste odazvali još pre 15. Alo. Da li vam je poznato da ignorisanje poziva povlači za sobom privođenje? Ne znam, verujem, s kim pričam, ja sam pričam. Nemojte da mi se tu pravite naivni blesav, jer ja svaki dan imam posla s takvim barabama kao što ste vi. Može da se desi. Dobro, stvar je jako ozbiljna, a ja ću sad poslati ljude po vas. Ajde, pošalje. Šta je to? Zajebano. Kak je budali na to ne vidimo? Pa nešto preblendam, šta je bilo? Neka šalerka? Nije bilo. Ne, osvijem, šta te zvao? Ha? Poro, svine, bez... Dobro, dobro.